Tu smo ponovo u studiju, a draga gošća koja će upravo sada ući u studio sceniranja kaže da su Milica i ona mnogo toga prošla zajedno prvi put. Gošća, neka uđe u studio, slobodno. Iznenađenje za Milicu. Dobro mi došla, izvoli. Šta je? Ma šta je? O, o kakva je ovo ljubav, Bože tvoj. Ti to plaće, jeli? O, prepelica moja. Oh. Jole moj, pa gde se setili nju da pozove? Pa nije baš nešto teško, a? Pa nije teško. Lako je. Jao Bože. Evo, onda si lepa. Ovde da sedem i ti. Baš si lepa. Ali nije mi došla na rođendan, znaš da sam ljuta na nju. E pa, ali vidiš kako sam ja sad to rešila. Prošlo ljutnja, gotovo. Gotovo. Da, Joka je neko kome... Čekaj. Daj, molim te, popravi malo šmi. Ne, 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 idu suze, dobro je. Dobro, dobro je, dobro je. Joka, ja smo bile u istoj postaci. Zvezda Granda. Istori da je pozdraviš, pozdravljamo Jovanu Pajić. Čekaj, stani. Jovana, dobrodošla u studio sceniranja. Ne, no, ova pozicija mi je čudna, pa ću morati ovo da radim. Da, ovako. Da. Lepo hvala izgledaš. Hvala na pozivu, hvala. Mnogo mi je drago što si ovde. Drago mi je što sam u svojstvu Milicinog prijatelja danas, zato što je to i u životu inače, a i lepo je da to ljudi čuju i vide. Prelepo, zaista. I evo, iskreno prijateljstvo, ona se najviše rasplakala Nenada kada je ugledala i posle Stevu, ma ništa, sad kad je videla tebe, evo, Milica ne može da se smiri prosto. Suze same naviru. Šta te toliko pogodilo? Zato što sad, pa flashback, kako smo počele zajedno, šta se sve dešavalo. Mislim... Pa te neki čudan vazduh ovde kad se sedne, svi plaču. Ja ne znam šta je ovo. Ne znam šta se sve sada. Ne znam. Pa Bože, rekao... Dobro, ja vam zna da sam ja inače osetljiva. Meni malo. Ja meni pokažeš prst, ja se rasplačem. Ali ovo je stvarno sad iznenađenje od vas. Baš vam hvala. Ja Joku volim kao sestru. I njena porodica me primila kad sam ja došla u Beograd i pozdrav za Nadu i za Paju. Joj. Da. Ja se držim, nećeš me slomiti, nema šanse. Da, ja sam tad imala 14 ili 15, nekoliko godinu dana starija od mene. Kod nje sam spavala na Karaburmi. Njen tata je taksista koji nas je često vozio do Meka, do McDonald'sa. Ja nisam ni znala šta je Mek i došla sam iz Kruševca. I sećam se da sam stalno pila neki šejk i pomfrit. I svuda sam išla sa njom zajedno. Pa, porasli smo zajedno. Odrasli se zajedno. Jovana je osoba koja me navukla na moj jedini porok, a to su cigarete. I to moram da kažem. Uvijek je neko drugi kriv. Ne samo lepo. Kriva si. Ne samo lepo. Bilo nam je zanimljivo da se krijemo. Kriva sam, da. Bila smo se na terasi. U bademantilima. U bademantilima, da, da. I krišom, pa da, pušili cigare. Šta će, što su te godine. Ali je bilo lakše negde kad smo upućene bile jedno na drugu, jer smo zaista bile deca. Ona je imala 13, ja 14 godina u tom periodu takmičenja i onda je ta podrška gde smo nas dve onako kao sestre spavale u istoj sobi, u istom krevetu, kroz sve te muke, da kažem, po znacima navoda, jer je to zaista početak, a mi smo baš bile... Nas dve u jednom krevetu, a u drugom krevetu njen brat Nikola, koga poznajemo ovom prilikom. Ne, to je bila jedna hipi komuna ozbiljna, ali ne znam kako bi to sve prošla da nisam imala nju tada u tom periodu. Imala ste jedna drugu prošla. Dobro, isto, pogotovo što sam ja iz malog grada došla u veliki i zaista je velika stvar kad te neko primi u kuću i kad te gleda kao svoje dete. Ona je toliko voljiva, nju čovjek prosto ne može da voli. Moji roditelji nju obožavaju i tada smo bukvalno bile kao rođene sestre, jer smo... Ne znam, nekako je celo to iskustvo, kad sad motam film nazad, meni ostalo u obliku nje. Jer smo, bila je tu razlika, opet muškarci za muškarci, Jadranka je bila tad starija od nas i onda smo nas dve nekako najpre našle taj zajednički jezik. Ali uvek kad se setim tog perioda ne mogu da nemam osmeh oko lica. To mi je baš jedno prelepo iskustvo i lepa uspomena. Divno, zaista. Pa to se i vidi upravo po emociji koju ste pokazale ovdje. Čekaj, u studiju. Čekaj, sad ćeš da mi kažeš ovdje. Zašto mi nisi došla na rođendan? E, to sam ja sam htjela da pitam. Ti si bila prva među zvanicama. Pred kamerama, ne mogu to da ti kažem. Nemoj sad to od mene da tražiš. Dobro, ne. Dobro, bila je nešto privatno. Bobana, reši ovo. Bobana nije mi rekla ni privatno. Znam ja. Znaš ti? Viš, Bobana zna. Ja da kažem da mene nisi zvala uopšte? Opa, idemo! Po kolenima. Ne, ti si mene zvala
da mi kažeš, Todorović, hvala ti što sad saznam da ti sutra rođen. Da, meni neče zovu mic organizacija. Zašto? Apsolutno. Pa, mislim, meni prepustiti nešto da organizujem, to je haos. Ja sam slavila 18. Znaju ovo kada je bilo kod mene u Krušicu i sad 30. Ja inače rođendane ne slavim. Meni su rođendani kući u stortu sa 5-6 ljudi. A ovo? Ovo je bilo 40-ak ljudi. Za mene je bio haos. Gde je moj kum Stevan sve preuzeo na sebe i on je raspoređivao ljude ko će gde da sedi. A ja ovako, jao, jao, gde je ovo? A on, znaš, kao da bi me smirio. Slušaj, ovo molim. Ja sam poslala spisak gostiju tamo na taj slav gde sam slavila. I sad Steva vidi da sam ja uznemirena, da sad gledam ko je gde seo, ko dolazi. Mira, ništa se ne brini. Ja vodim račun o svemu. Sve je pod kontrolom. A sve ono, znaš, zblagi neki polu osme da mene smiri, znaš. I onda jednom trenutku drži ovako papir i dolaze ljudi, gosti moji. A on ovako. Mile, dođi čas nešto da te pitam. Ja kažem, kaži kome. Kude da turim, ovi nema i na spisak. Ja nisam poslala jednu celu stranu ljudi. Znači, haos. Ali dobro, na kraju... To tako liči na organizacije. Ja kažem, ljudi, uđite, bre, sedite da hoćete, idemo žurka. Kako sedite? Tako je najbolje. Da, to je to. Tako je najbolje. Propustila si, dakle, ozbiljnu žurku. Jesam. Ali dobro. Reći mi posle. Možda je onda nešto bilo to na mene, a da ja ne znam. Bože, sačuvaj. Si ljuta nešto bila na nju? Tamar posle. Ne fantaziraj. Ne fantaziraj. Nisi još naučila Kruševački. A ja sam u Leskovački. Kako? Samo Leskovački. Da, vre, mužbe. Pa moram, šta ću. Šta ćeš, moraš. Razumeće. Razumeće. Ja se vas dve uopšte svađate. Pa nismo još nikad došli dotle. Pa znaš šta, kad smo bile mlade... Kad smo bile mlade, to nikako, mislim, nikad se nismo svađale, ali je bilo tu nekih sitnih prepirki ovamo tamo, pa su ono nešto naljuti na mene. I šta se desi? Mirica plače. Naravno, jer Mirica je preosetljiva. Da, da. A ti? Da li sam osetljiva? Ti ne plačeš, da li si osetljiva? Plače. Ona je jako osetljiva, ali ona se tako dobro drži. To mi je bilo fascinantno. Ma to je težina jedna žešća, valjda ovako se ispločeš pa ti bude lakše, pa odušiš, a ja onako gutam knedle, ono guda, ono neće. Znači samo gore, ko lift, gore, dole. Ali u suštini, kad puknem, baš sam pukla, ne može da me hirurg sastavi posle toga i onda nekako se trudim da izbjegavam ta pucanja. Izvinite to. Nije to dobro, verovatno, to nosi svoje neke, ono, čovek se razboli kad trpi takve stvari, tako da mislim da je njen mehanizam zdraviji. Samo izbaciš i to. Samo izbaciš i teraš dalje. Bila ste cimerke, živele ste zajedno. Ko je bio pedantan cimer, a ko onaj baš ne tako, više nemaran cimer? Pa slične smo. Nisam ja sad apotekarka. Nismo nazve vodile računa, tu je bila mama Nada. Da, da, ona je bila neka sine majka će. To je ta parola bila dok smo živele zajedno. Nazve odemo nekad po hleb. I to je to. Ali oni su se u stvari trudili da nama olakšaju. Pogotovo kad smo počeli da imamo svirke i da putujemo, onda smo bili nekako i umorne i sve. Pritom sam ja tad išla i u školu i Milica je tad išla u školu. Duše, ona je davala ispite. Ja sam išla autobusom za Kruševac svaki drugi dan i to je bilo baš... I onda im je bilo žao nas. Neka mama će. I onda smo se mi malo uljuljkale u sve to mama će. A ovako na putu, pa to po hotelima to sad ne gledaš. Ali u suštini smo bile jako slične. I vaša energija je, ja bih rekla, ista. Ona kada je ušla u studiju, to je pucalo sve. Ista dijagnoza. Ista šifra, ja gledam ista šifra. Ista šifra. Ista šifra se prepoznaju u životu. Da, da. Jovana, ti ćeš ostati u studiju, bit ćeš tu i u nastavku emisije, naravno, zato što nam se pridružuju i specijalni gosti, ali pre toga moramo da idemo na rubriku Ti pitaš, gde ćete čuti odgovore na pitanja koje ste možda baš vi poslali mojoj današnjoj gošći Milici Todorović. Kao što rekoh, počinje rubrika Ti pitaš. Milici i ja smo tu jedan na jedan, a to su i pitanja naših vernih gledalaca. Samo pucajte. Pucamo. Prvo pitanje, imala si duge veze. Da li pamtiš neku vezu na jedno veče? Pita Nina. Wow, opet pitanje o vezama. Genijalno. Pa to izgleda da zanima ljudi. Da li pamtim? Neku vezu na jedno veče. Pa to nije veza. To je seks na jedno veče. Mislim, dajte bre, budite realni. Daj da nazovemo stvari pravim imenom. U redu, slažem se. Dakle, da ili ne?
mislim, ako se desilo, pamtim, ali meni nije imalo kada se desi, jer sam ja išla iz veze u vezu, tako da... Odgovor je ne. Dobro, okej, odgovor je ne. To si htela da kažeš. Idemo na sledeće pitanje. Koji deo tela sada najviše voliš? Pita Zoran. Iz Kruševca. Pa ja volim inače svoj stomak. Jer meni ne trebaju nikakve vežbe da bih dobila trbušnjake. Pločice. Pločice, mermerne, kakve god hoćeš. Tako da, da, volim svoj stomak. Kupatilo. Uvek je onako, da, zategnuti i to se onako iscrtava. Pravo. Tako mi je genetika. Blago tebi. Sledeće pitanje, sa kojim bivšim dečkom bi ponovo bila u vezi? Pita Kako Bogdana. Ste slatki, ni sa jednim, pobogu, zato su bivši. Idemo dalje. Idemo dalje, pucaj. Da nešto možeš da izbrišeš iz svog života, šta bi to bilo? Pita Milana. Pa sigurno da postoji jedna stvar koju bih izbrisala, koja je mene jako povredila od mojih nekih bližih ljudi. Naravno, neću da spomenem šta je to, ali tu osobu bih zaista volila da izbrišem, da se nikad nismo upoznali, sreli i tako dalje. Dakle, to je jedna osoba? Jedna osoba. Pošto si već u emisiji pre ovoga izjavila šta je bio tvoj najveći fijasko ili, kako si ti rekla, fail, ne pričam sad uopšte o emotivnom životu. Aha, ne pričaš o emotivnom životu. Dakle, možda neki prijatelj, član porodice? Bližnji ljudi, da. Bližnji ljudi. Da li uskoro planiraš da izbaciš novi album? Da li bi volela da napraviš koncert u Sava centru? Potom, kada planiraš da napuniš arenu? Naravno, pa da bih volela, da ali draga Vanja Camović i dragi gledalci, za to su potrebne pesme. Po tom pitanju sam jako lenja i mrzim što je to tako. Mirice, moram te zapravo. Znaš, ono kao kad hoće neko te zaprosi pa kao na ekranu. Da, da. Naravno da bih voljela i ja mislim da je dosta godina prošlo, ali ja sam stvarno lenja, mora to da se popravi kod mene. Dakle, samo je lenjost razlog. To ne volim kod sebe, što nisam ažurnija oko svog posla. Hoćeš li to promeniti u novoj godini? Verovali ili ne, ova 2020. uskoro pa gotova? Čekaj da vidimo šta će u 2021. Nemoj, molim tu napred. Ja navijam za 2021. Da se otkači više ova korona od nas, pa možda pevamo. Upravo tako, ali ja navijam za arenu 2021. godina. Može što da ne. Može što da ne. I još jedno pitanje je bilo, kada planiraš da snimiš pesmu Tajna? Pa ja nikad ništa ne planiram, kao mene sve ide nekako spontano. Spontano. Tu pesmu sam uzela, pesma je prelepa, onako malo staromodnija, ali meni ima dušu pesma. Ima dušu. I zato sam uzela. Hvala ti što si bila iskrena u ovoj rubrici. Bilo je još mnogo pitanja od tvojih fanova i od naših gledalaca. Ja moram... Nije sve moglo da stane. Nema veze, ja bih samo da pozvam sve moje fanove koji su toliko ažurni što se tiče tih fan page-eva. Što se tiče, oni svaki dan objavljaju na Instagramu pa neku moju sliku. Stalno mi prave neke edite, neke videe gde se ja raspametim. Mislim, to je stvarno tolika ljubav i ja ih ovom prilikom sve pozdravljam. Mi imamo grupu na Instagramu, oni se zovu Milicinatori i ja sam u toj grupi. Milicinatori. Ja sam u toj grupi sa njima, da. Jo, prelepo. Dopisujete se, komunicirate. To je zaista prelepo. Prelepo. Eto, Milica je pozdravila sve svoje fanove koji je toliko vole, a sada u studio dolaze specijalni gosti, kao što sam već najavila. Jedan pravi virtuoz na harmonici i pevač posebnog glasa koji je podavno pokazao da mu i gluma ide od ruke. Veselo, veselo u nastavku emisije Sceniranje, a za to su zaslužni, naravno, moji gosti i Milica, a i svi oni koji će nam se upravo sada pridružiti u studiju. Dragi gosti, izvolite, uđite u studiju Sceniranje i dobro mi došli. Zdravo! Milici, mile! Wow! Ja vas zovem! Znači, došli je to. Hoćemo da nastavimo? Čekaj, kako to tako sad stalo? Možemo da nastavimo. Ni ove noći neću da plačem zbog sanica. Nema ti para da u svet sakrijem slica. Teo svet nam pod
štiklama ceo života iglama, pa donesi mi će curama neke vinesni na sobe po tri. Prvu pijem da započe noć, drugu pijem jer nisi više moj, treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sa čašom je sa slome, prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi briga me, po tri piće za najlepši sto, ako nekom smetamo briga na za to. Virtuoz, kada je u pitanju harmonika, pa molim te, nemoj da si tako skroman. Aleksandar Sofronijević večeras u studiju sceniranja. Dobroveče, dobro mi došao. A tu je naravno i Branislav Bane Mojićević, kada sam rekla ono pevač, a čovek koji je odavno pokazao... Virtuoz. On je ovdje, virtuoz ovdje. Kako ti rekla, dolazi... harmonikaš, koji se jako dobro pokazuju u glumi. Ja sam kao harmonikar glumac. Ne, nisi me čula dobro. Rekla sam virtuoz na harmonici i pevač koji se odlično pokazao kao glumac. Ne, moram samo da ti se zahvalim. Stvarno su divni gosti, stvarno je ovo iznenađenje za mene. Ovo su ljudi koje ja puno volim. Da, naravno, o sofrenom umeću to ne treba da se bilo što doda, da se priča o tome. Svi znamo da je on broj jedan kod nas i ceo njegov orkestar. I o moje virtuoznosti. Bane, to je virtuoznosti. Bane je prvenstveno izvredan čovek, zatim izvredan pevač. Radili smo dosta svirki zajedno i on je jukebox. On je bukvalno jukebox. On je meni bio... Ja sam Mile, tako da to je... Znači, bukvalno moj spasilac na svadbicama kada smo radili. Sve tekstove zna. Sve zna. Sve zna. Čekaj, Bane, to znači da Milica ne zna baš toliko, ne barata dobro svim pesmama. Kada su reći u pitanju, pa zaboravi, pa je ti izlačiš. Ne, nego ja baratam i ja volim to. I onda se Mile opusti pored mene. On voli, a ja vidi, ja znam neke pesme. Ali ne mogu da ih odbijem, zato što mi odbija duša. Onda ja kažem, kuma, je ti molim. Preuzmi mikrofon. Preuzmi. I tako smo spašavali jedno drugo. I to je divno, zaista. A neki put sam čak i ja bio tu, pa onda ja sa njima tu kao padnem, pa se spašavamo svi u stvari. Što je nama mnogo dobro, a onda njima još bolje. Pa najvažnije je da je dobra atmosfera, zaista. Jeste i ta energija između. I energija. Milice, moram sada da pustim jednu izjavu koju je Aleksandar dao upravo za Kurir televiziju. Baš da vidimo. Oh, da, to je... Da li sam to mogao pametno da kažem? Rekla si nešto veoma lepo, a sad ćemo i čuti šta. Ja obožavam kao drugara, kao lika, i prelepa, i prezgodna, Milica Todorović. Ja bi u njoj uvijek lepo svirao i rado svirao. Što da ona voli harmoniku, ona iz Trstenika, iz tog kraja. Trstenik, Kruševca, pardon, iz Trstenika. Naša dole, naši kraj. Čala Pank. Hvala ti na divnim rečima. Pa kako, to je sve tako. Ja moram samo nešto da dodam. Skoro sam bila kod Saška Nikolića u studiju. I kaže meni, malo pre mi je bio Miloš Trubač da ti dosnimamo neke trube i kaže, a Milicu, Milica je brat, Milica je drug. Kaže, okej. Dolazi sljedeći kolega koji kaže, a Milica je brat. Milica, šta nije u redu sa tobom? Kao, da li dođe jedan kolega koji kaže, jao, Milica je dobra riba, ono, da kaže nešto na ženstvo, ne, Milica je brat. Sam ja lepo rekao da si ti zgodna. Pa hvala ti puno. Nisam, pa si čula što sam ja rekao. Ne, ne, ja sam čula, nego kad si rekao Milica je drug, Milica, ne znam šta si još dodao. Pa rekao sam da si lepa, da si zgodna i da je da. Da, meni je naravno drago da sam ja njima prvenstveno drugarica. Drug, drugarica. Pa onda tek kolega. Pa onda sve ovo ostalo. A molim vas, Jovana, pa nećemo i nju da zaposlimo. Jovana je all in one. Pa ne možemo sad kad je... Jovana je i drug, i brat, i dobra riba, dobra ženska. Ma, sve što poželiš. Još 5 evra. Dosta, dosta. Ima i kusura. Dosta, dosta. Ne, ali ja nju razumem stvarno kao negde ti prija kompliment, ali nijedna ne zna nešto pretjerano lepo da primi taj kompliment. Sve kao ono, ajde što pričaš, ma bož, sačuvimo to. Kako ti reaguješ na komplimente? Pa isto tako koji ona. Ma nije kao, ma ne. Ma dobro, ma jok, ma šta ti, ma jok, ma jok. Ne. Polu neprijatno. Niko ne zna da kaže baš neko hvala. Ja kažem hvala. Ali hoću da se nadovežem na ono malo pre. Jovana, ja sam jako mlade ušle u svet showbiza. Ja mislim da sam ja izgradila taj neki gard i to neko svoje ponašanje, da sam ja to nekako oblikovala i napravila da bi se štitila tako. Tako je. Sličan stav imam i ja. Da, to zapravo štiti. I odlično se štiti. Da. Ali to je najlepši mogući gard. Pa tako je nekako bezbedno.
Bezbedno je, zaista je bezbedno i svima jasno sve. Nema nekih pogrešnih tumačenja. Ja nekad malo preteram, pa se desi ono, dobro, kada pozove ili majka ili tata ili Bobana, dobro, Todorović, si ono baš onako morala da kažeš. Pa si morala to da. Dobro, ali ta neposrednost nju stvari krasi. To je, to je njena vrlina s jedne strane, iako sad njeni najbliži strepe šta će da kaže u tom trenutku, ali to je njena lepota, je između ostalog, da. Čekajte, dame, možemo li, molim vas, da primetimo koliko su ova gospoda večera sa nama kako su se lepo doterali, pa pogledaj, pa picnuli se. Se moja mama i tetka pitaju, Sofra bi bio moj muž. Da. Ali se... Ali se ne pitaju. Opa, Mila. Da pozdrav za mamu, mora da pozdravi mamu i tetku. Znači, njih dve svaki pokaži, kao biti lego ovaj Sofra. Da, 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 da. To je moj prijatelj, kolega, ja ga stvarno volim, cenim i tako dalje. Do tog stadijuma još nismo stigli. Ali da, jako lepo izgleda, jako karizmatičan. Imaš lepe oči, talentovan si i tako dalje. Šta radiš posle? Šta radiš posle? Kao emisiju. Da, Bane Mojčić. Tetki idem lego, nisam ništa planirao, nisam ništa planirao. Da, Bane Mojčić, naravno, super Dasa. Kad smo bile u Zvezdama Granda, ja sam bila zaljubljena u Banat. Wow. Ja u njoj isto. Da. To je bila tajna, Milica, koju ja čuvam već 15 godina. I sad si morala to da kažeš. Ovo je onaj... Ne, bez veze sam je čuvala. Ovo je onaj moment kad Stevan Đeković kaže, što sam ti rekla, Lele, Mile, kude tebi da kažem da mu kopaš na prvo ćoše? E, to je to, to je to. To je to. Brži jezik od pamet. Ali ja sam to već negde izjavila. Pa izjavili smo oboje. Pre nekoliko godina, da. To više nije tajna. To je ona platonska ljubav, znaš? Ja sam imala 14 godina, ja sam imala njegov poster u sobi, tamo sam ljubila taj poster. Da, pa to je to vreme. Imala si poster. Poster, ovako namažen karbin, majke mi, moja mila, ti si imao loknice onako, one grozne, nikada me sveća to loknice. Znači, si bio sladak svakako. To je razvojni put, pa šta da radite? Razvojni put, tako je, pa ja sam bila bez zuba. Sad imam gornje, još ove donje da sedi samo i to je to. Da, eto, to je. Sve sam ti ispričala. Sve si ispričala. To je, upravo sad kažem, sada tvoja porodica gleda i reći će... Jedna pesma koja mi se voli. Ali ok. U tvoj ime je jedna pesma. Može. Bane, hoćeš da pustiš glas? Ajde, Bandi. Pa... Hoćemo za ove božanstvene žene jednu pesmu. Hoćemo. Za mamu. Za tetku i za mamu. Da, moramo da. Poslećemo mi za vas. Da, tetka i mama navijaju za tebe. Pozdrav ih puno. Pozdrav. Vidi, on je single, ti si single. E, vidi, nisam više. Stvarno? Pa da, ali dobro, sad nije važno. Zezaš! Pa promijenilo se, ali sad ćemo da vidimo ovaj, pa da, dobro. Čekaj, pa koliko si dugo u vezi? Ako je to rekao, znači gotovo. Ćao, kraj. Znaš to... Čekaj da pozdravimo damu, mi se izvinjamo malo. Ne, vidi, to je sad lagano, nešto polako, po ovoju, pa ćemo da vidimo. Dešava se u glupu. Dešava. Ja pevačica. Slab si na pevačici, to znamo. Lažeš. Nije, Mile. Nije, 100%. Je li glumica? Ne. Je li uopšte poznata dama? Balerina. Poznata je, da. Poznata je dama? Voditeljka. Ma nije. Pa šta može biti ako nije voditeljka? Pevačica. Znaš šta, ajde malo. Blogerka, blogerka. Neka malo. Vidiš što je lep jastup. Baš je lepo ovdje. Sviđa mi se scenografije. Da. Da. A dobro, znaš. Lepo ti je kosa, Milica. A vidiš kako skreće s teme. Hvala ti puno, evo, da pozdravit ćemo damu. Dobro, a koliko dugo to traje, ako možemo da znamo? Pa ima jedno, traje na tri nedelje već. Tri nedelje već? Tri lepe nedelje, da. Tri nedelje! Za čas ću to da rastujem, ništa se ne znači. A da, ništa onda. Šalim se, mre, šalim se. Šta jedna vez? Dozvoljim da gađenje s jastosima. Šalim se! Šalim se. Dakle, ja tamo sam htjela da kažem, imamo jednu damu u studiju koja će sljedeće godine... Ništa se nije dogodilo, sve u redu. Obražavamo te dobro. Uče što ja zauzim sad, pa da, to je to. Tu nam je Lola kuca pa nam malo skreće pažnju, sve u redu. Tamo sam htjela da kažem da imamo jednu damu koja će sljedeće godine, Jovana, da proslavi 10 godina braka. Wow, svaka čast. Wow, i svaka čast. 10 godina braka, 10 godina sreće i ljubavi, bravo. 10 godina braka. Oni su divan braka. Svaka čast, izdružala si muški. Izdružala si muški. Meni je proletelo zaista kao da je prošlo prilike 3-4, da, stvarno. Evo sada kaže, Aleksandar, izdržala si i ti kažeš, izdržala sam muški. Ko je više izdržao, ti ili Aleksandar? Ne, šalim se, mislim. Nekad imam opterećenje kad se priča o nama kao o nekom savršenom paru. Ja sad onako ipak volim da kažem da se problemi dešavaju svuda, jer svaki gledalac koji to sluša nekako lakše se osjeća kad čuje da...
javnim, da kažem, brakovima sa javnim ličnostima takođe postoje problemi. 10 godina je nosilo i uspona i padova, ali sve to bilo manje od nas. I od naše podrške i od naše ljubavi. Prosto, da se žargonski izrazim, peglali smo to u našu korist. I onda smo samim tim rasli uz to i sa naše dve devojčice smo onako izgradili jednu kulu koja stoji onako na čvrstim nogama i to je nešto što... Na što smo ponosni. Prelepo. Zaista svaka čast. Divno. Hvala i predivno. Da vam se vrati, što se kaže. Ovo je stvarno da se istopiš. Vaši prijatelji što vas znamo. O, hvala da vam se vrati, stvarno. Mislim, nije lako, ali je jako. Nije lako, ali je jako. Ja volim tu rolu. Bravo, svaka čast. Milica, dobro, single lady, ali možda se tu... Ali ne još dugo. Promeni, a ne još dugo. Čekaj, sad ti si zauzet muškarat, pa ne možeš sad ovako da se ponašaš u emisiji. Pa ona je žena. Pa kako da se ponašam se ja? Jer vidiš, Vanja, vidim, gde meni jezik uvek brže spomenu. Vidim. To je taj hrčak koji se uvek zaglavi i ne možda. Bane, za tebe ova godina bila nekako, da kažem, specifična i teška. Divna. To si i ti sam govorio. Kažeš divna, dobro. Ispravi me. Ali sarkazm, da. Najznačajnije. Najznačajnije, dobro. Razne promene. Odlučio si zajedno sa svojom, sada, da kažem, već bivšom suprugom da staviš tačku na brak i sam si rekao da si procvetao posle toga i da je i ona procvetala. Da, ovo je novi početak. Ovo je godina, kao što sam rekao, najznačajnija za mene u životu do sad na privatnom planu. Na poslovnom ni za koga od nas nije baš sjajna. Ali, da, vrlo je. Nikad bolje nije bila. Oduševljen. Vrlo je divno. Trener za 21. Ali dobro, ja sam to prihvatio kao i sve što mi se događa u životu kao onako raširenih ruku i otvorenog srca, tako da izvukao sam iz toga šta je trebalo da naučim i ovo je neki novi početak za mene. Jedan lep novi početak nekog novog života. A vidi kako izgleda, čovjek se nije promenio. Pritom, ja sam osvirao na svadbi i isto čovjek izgleda dan danas svež, raspoložen, divan, mlad, mladolik. Jedino nisi svirao na razvodu, ali dobro, bit će prilike da obeležimo i to. Što da ne? Duhovito kao i uvek u tvom stilu. A da li si možda spreman za nešto novo, neko novo ljubavno poglavlje u životu? Spreman sam za sve. Stvarno? Idemo samo ja. Opa! Ja ću ga naučiti za početak. Hvala Bogu. Spreman sam za uspehe, za uživanje, za radost, za sreću u životu. Ljubav. Za ljubav, naravno. Spreman sam za sve, tako da, kao što sam ti rekao, prihvatam onako vrlo, vrlo otvoreno sve što mi se događa. I da li bi možda i bio u vezi u budućnosti sa nekim ko je na našoj javnoj sceni, u smislu sa nekim ko se bavi javnim poslom, ili ti to nije važno? Pa to sad je stvar momenta i stvar hemije između dvoje ljudi. Mislim, da li se bavi javnim poslom ili ne, to je... To ti nije važno, to hoću da kažem. Ne predstavlja ti prepreku. To što je, to je zaista nebitno. Ukoliko je, kako si rekla, malo pre teško, ali... Nije lako, ali jako. Nije lako, ali je jako. Ako je jako, onda profesija mi ništa ne predstavlja u životu. Možemo onda sad da zapamo nešto u ime neke nove ljubavi, novih početaka. Verujem. Poglavlja. Nađi novu ljubav. Ali svi zajedno. Joko, hoćeš ti nešto? Da. Ajde, Joko, ti. Jovana, hoćeš ti? Ja mnogo volim kako Joko peva Cecinu pesmu Neću dugo. To je divno. Divno izvodiš. Ja ću baš sa Tedeško da izvedem samo. Dobro. Ja sam mislila nešto onako veselo, znaš, za novi početak, za neko novo životno poglavlje. Ajde, novu ljubav. Sreću ne krije. Jesi to pevala malo? Ajde, ej, gde si ti? Ajde. Opa, ostani oko. Idemo. Tako je. Buci, gde ideš, lepo ne znam. Desno. Lola, beži. Ej, gde si ti? Opa. Celu noć sam plakala, plakala i čekala, čekajući zaspala. Ej, gde si ti? Celu noć sam plakala, plakala i čekala, čekajući zaspala. Ej, moje srce sreću ne krije, evo meni moga de krije. Luta je pa se napio, dobro mi se vratio. Moje srce sreću ne krije, evo meni moga be
krije. Cele noći luda je pa se napio, dobro mi se vratio. Ne može da se džuska i peva uz ovo. Ni to glicerin jedan nije potreba. Vesela pesma, da. Nego kako samo vesela i treba, i treba da bude. Neke na rados. Neke na rados. Jovana, kada ćemo češće tebe slušati? Kada kad prođe korona. Kada to kažem, mislim na to da je poslednja pesma koju smo čuli od tebe bila početkom ove godine. Jeste. Zašto? to je duet sa Tropico Bandom. Jeste, ministarki Tropico Band. Ne zovi. Pa kada je počela korona? Mart mesec. Eto, bukvalno smo mi i dalje smo promovisali to, tu našu pesmu i spot i onda smo upali u muzičku hibernaciju, mislim da kažem životnu. Ali to ne znači da smo mi prestali da pevamo. Mi zaista, naša kuća je uvek raspevana i nekako smo prešli na karaoke da se održavamo. Ali zaista je, svima nam je, mislim, u istom smo košu. I sad je jedino važno da nekako mentalno se očuvamo, da budemo strpljivi, da i u ovoj izolaciji nekako radimo na sebi, na svim poljima, da bismo bili spremni kad se popale svetla, da nastavimo tamo gde smo stali. Nekako, ja mislim da je to jedino za što možemo se uhvatimo, iskreno. Treniramo. Da. Ja moram samo da kažem da su njihove ćerkice pretalentovane za muziku. Za Helenu znam. Helena, da, ona je baš... A Đina? Znam i za Đinu, da. Ona je onako, mislim, ima 4 godine, još uvijek je mala, ali ako uporedim sa Helenom, ona je već tad se baš onako... Nam je pokazala koliko dara ima, ali Điki je onako malo stidljiva i drugi je tip. Mi ne forsiramo ni jednu ni drugu. Helena ide u muzičku školu i njoj je Sinatra omiljen. Jel da? Puštovo. Kasnije ću da ti puštam snimke, da. Prosto nema pritiska. Kad je umetnost u pitanju, tu nema, osim discipline i vežbanja, ukoliko to želi, to da. Ali smo se negde rešili onako da ih pustimo, jer sa decom što više teraš, oni sve više odbijaju. I onda pustiš da se zaljubi, da se inficira i onda si tu samo da podržiš. To je nešto što mi radimo, da. Ja znaš da mi otviraš Killing Me Softly? Uf, teško to. Sporokaš, mile. Izvini. Za Heleninu i moju dušu. Da. A nešto drugo strano? Killing me softly with this song. Opa! Oprosti, molim te. Ali Bane je dobro počeo. Samo narodnjački. Sviđa mi se. Kelly, budi budaću. Hajde nešto što zna da bude i on. Ja volim sa sofrom uvek da eksperimentišem, što ja volim strance. Šta najviše naručuju dame i gospoda kada im, recimo, srce pati? Pa noćas mi srce pati. Da. Ili neka druga pesma. Aco, ti to najbolje znaš. Šta pa šta? Ima mnogo pesma koje su Vane, Milice i Jovane. Pogodne za patnju. Za patnju. I za tugu. Šta vi poručujete u kafani kada... Kad se bude želim... Dve muziki. Uf, uf, uf. Poslaću ti... Ne mogu sad da pevam, nos mi zapuše. Kada... Opevaj, molim te. ...koga su... Gledaj da te ne rastuže. Dve muzike toga dana. Sviraća. Jako. Nemojte, Pesma Maravice, ima da padnem ovde sad. Fenomenalna pesma. Mnogo lepa. Pretužna. Za sva vremena. Da, jeste, apsolutno za sva vremena. Nedavno si... Dobro, otpevaj na nešto. Dio, nemojte, molim vas, mogu da preskočim sto sa karakteru. Lakše je da im pevaš. Ne, lakše mi da mi sviram, ali da pevanja, nikako, pazi, imam slučni sluh i sve, mogu da sviram zaista šta god želiš, ali... Osim Killing Me Softly, nisam znao večeras, da, pa ću da naučim, sutra ću to da naučim. Nemam taj aparat, glasne žice jednostavno ne funkcioniš. Ne, na fakultetu, kada sam to morao da pevam, da ispite, nekako to nije baš bilo.
najbolje. Mislim, evo sam tačno, ali malo te resursu. Nemam one proizvode, da ti metalno nešto. Nemam boje, nemam toga. Lepše ovo ovako, kako sam rekla, virtuozna. Kako je dan, Milice, šta radiš? E, pokušavam da mu nađem neki ton, samo da vidim. Znači da ga testira. Ona da vibrira, znaš. Pa, to ti kažem, nemam da sad. Moram malo čaša za vina. Da treba nešto metalno. Evo ga. Bravo! Dobro. Znači, ove za vodu su iz FIS, a ove za vinu su iz FIS. Zavisi kako puniš. Onda se menjaju. Ne, pokušavam s vreme da se koncentrišem, da pričam sa Aleksandrom. Vidim da Milica nešto radi sa našom scenografijom. To sam ja, zujalica, ja se izvinjam. I jednostavno nisam sad, potpuno sam ispala iz ritma. Ovo je tvoje mislije. Ne, nije u centru pažnje i zato sad privlači pažnje. Ko ovdje najviše voli zapravo da bude u centru pažnje? Milica, Lola. Rekla bih. Lola. Lola trči non stop. Gde nam je Lola sad? Pa ne znam. Mislim da je neki kamerman zgazio verovatno. Fekalni incident. Uveravam te da je sve u najboljem redu. Bane, moram da te pitam, dugo si zaista najavljivao ovu najemotivniju pesmu koju si ikada do sada snimio. Ona je inače autobiografska. Da. Zove se Ako nema drugi. Samo stisni gemol. Čuo sam je malo pre, može. Ako nema druge, živeću bez tebe, neće bez nas život stati, ni tebi ni meni. Rano je za suze, samo se okreni, a ja ću te dočekati, ali u drugoj ženi. Recimo. Bravo! E da, kad je Bane Mojčić već tu, evo i njega ću da pitam, zašto mi nisi došla na rođendan? Nisam, Mile, mogao. Čekaj, zašto nisi mogao? Čekaj, a što mene nisi zvala na rođendan? Čekaj, Jovanu razumem. Bio sam sprečen, imao sam debeo razlog. A, sto mi je obe noge. Drži ih u ruci. Nisam... Posle ćemo da pričamo. Posle ćemo da. Razjasnit ćemo to posle iza kamera. Ja sad ništa ne razumem, Milice. Ja sam ovde dovela ljude koji su tebi bliski i dragi. E, nemoj da joj dozvoliš da nas zavadi. A neki nisu ni pozvani na rođendan. Aha. Da, to ti je ona mica organizacija sa početka emisije što sam ti rekla. Znači ja jedan ceo... Trebala si Bobani da daš da... Da organizuje rođendan. Bobana je saznala za rođendan na dan rođendan. A najbliže mi. Korektno. Ti što mi... Ej, uvek onaj prvi nastrada. Stavim rođendan. Uvek najbliži nastrada. A ja ko računam, Bobana zna, razumiješ. Planiraš li išta u životu? Ne. Ništa? To sam ti rekla već. Ali ništa? To meni se tako samo dešava. Samo spontano. Samo spontano. Samo smontano. Smontano. Pominjali smo imitacije. Ja ne mogu, a da sad ovo dvoje ljudi... Izvoli, koji su sjajni imitatori. Ona je kraljica imitacija. I to ste toliko puta pokazali. Mi ne možemo ostati uskraćeni za imitaciju. Pogledajte ovu fotografiju koliko je preslatka, molim vas. Ovo je na... Da, da, bravo. Da, ovo je bila. Bane je kao Merlin bio genijalan. Od... Toma Dravković. Ma kao Meren ovde kao Toma. Da. I tad smo bili zajedni. Bravo. Pevi si o tome neko. I ja sam pevala Oj. Da, Hoj. Da, ti ovde zapravo imaš masku, Tome Zdravković. Imao sam tu privilegiju da glumim, tačnije da pokušam da izimitiram velikog Tomu Zdravkovića 3 puta i moje sreće nije bilo kraja. Bane, ti si bio fantastičan. Da, on je razvalio. Između ostalog i u ovoj situaciji. Volim i da pevam njegove pesme i pogotovo kad se malo taknem kako... Kad se dezinfikujem, mislim... Unutrašnje dezinfikujem. Razumeli smo. I tako, mislim... I kako sad da mi ostanemo uskraćeni za imitaciju? Pa evo, on sigurno ima nešto novo. Ja sam u zadnje vreme... Pa ajde, kad je već Toma tu, ajde, možemo da počnemo sa Tomom, pa ćemo vidjeti da ćemo završiti. Kog ćeš, Tom? Najmo onaj... Ja znam da volim i da... Ja znam da volim i da ljubim, ja znam da pevam i da snevam, jer ti i ja, dva smo sveta različita, jer ti i ja, ko pozna.
zna, ma nikad se ne zna. Kiša je padala, a ja sam plakao za njom. Ulica duga, ko moja tuga, ostaće u gradu to. Bravo! Recimo. Sjajno. Mico! Slušaj, Natkane. Molim. O neku imitaciju. Sada je baš krenuo Haris, da mi treba. Nešto ovako. Prekinula može, se. Može. Nešto iz... Evo ga Haris, došao je nam je Haris sada. Neka... A Haris je došao. Marso, može neka Brena nešto. Ceca neka nešto, što znam. U mi najgore, bukvalno. Volim taj, ajde, što volim taj pjesak ajde u tvom glasu, znaš. Emocije, Marso, znaš. Pa kad te moli Haris Džinović, onda moraš. Ono kako ti samo umiješ. Niko ni umije tako, znaš. Dobro večer svim gledalcima Kurir televizije. Jako mi je drago što si me Vanja pozvala. Ja sam se dugo razmišljala da li krenuti iz Zagreba uopće. Evo, ja bih zamolila gospodina ako mi može nešto svirati na harmonici. Hvala. Dobar večer. Idi, bre. Mili moj, se nisu zanima. Kratila, komio. On je praviši, bre. Glupača, sam za drugo vidno patila. A ti si bio onaj ljubac što mi je suze brisao. Pređemo na tačku razvoja. Jer ti... Jer ti nisi bio moj princ. Kad sam bila mala, tebe lako volio. Tebi sebe sam dala. Da me čuvaš, da me maziš, da me paziš, da me ljubiš. Da me ljubomor ogledaš, da me nikad nikom ne daš, mili moj. I tako dalje. Bravo! Bravo, ljudi! Nasledi reklame, pa se uskoro vraćam u studio sceniranja. Moji gosti komentarisat će i aktualne teme. Brzo se vraćam. Slušaj, dobro ti to primaš, malo.